Povod je veoma lep. Predstavnici opštinskog i okružnog fudbalskog saveza, svaki od predstavnika će dobiti komplet sportske opreme. Mi znamo, ali evo da kažem čisto gostima, lokalna samouprava podržava fudbalske klubove na razne načine. Pre nekoliko godina smo i mi delili ovakvu opremu. Naravno, plaćamo delegate i službene lice i sudije u ove dve lige i želimo da jednostavno fudbal na svakom delu naše lokalne samouprave bude organizovana celina i da se odvije u što boljem uslovima. Zahvaljujem se Fudbalskom savezu na saradnji. Nadam se da ćemo obići u neko vreme ili sad ili neki drugi put i naš fudbalski stadion. U želji nam je, ove godine smo možda izboksovali preko Euro regiona, odnosno Europske unije, podršku da pravimo teren sa veštačkom travom. To je možda stadion koji nam zaista nedostaje, s obzirom da su drugi travnati treni u pristojnom stanju. Ali o tom potom, želimo dobru saradnju sa vama, pozdravljam goste i dajem reč Marku Pantoviću kao potpredsedniku Fudbalskog saveza da vam se obrati.